Se buca Ama do kraja realitija, kad izađeš lepo pozdraviš, staneš na noge, nađeš nekog normalnog momka. Koji ti bre kuda? Baš tako me stvarno voli, a ja sam se usilila toliko. Dobro, i da te voli. A, džaba što te voli, ako ti njega ne voliš toliko i ako se služi lažno. Pa ne laže. Pa, Miljana, ko voli da ga neko laže? Znam, Bog te jebo, a ti sebi si život zakomplikovala, Bog te jebo. Mani se muškaraca, svega, budi jedno, dve godine sama. Vidiš da ti ne možeš emotivno, ti se vežeš, ljude zaljubiš se, isto odlepi. Nisam me savest, Miki, šta to me je voleo? Pa, i da te voleo? Nije smeo da te laže ako te voleo. A šta pa nekog radi voliš, to? Ne lažeš. A šta radi to, Miki? Pa možda da bi ti se dopao i on je glupav, on misli da će tebe očara, ne kapira, ne poznajete, da treba ti kaže, nemam ništa. Pa zvala se kaj u WC i sve sam u regla. Bog te je. I tako ostane mi krize me savjest, razumeš? Pa razumijem te, kapiram. Ja mislim da te voli, sve to stoji, ali je i on nelogičan u nekim situacijama. Miljana, nemoj se ljutiti, tebi ne treba dečko u naredni godin, dve dana. Budi sama, malo dođi sebi, popravi svoj život. Razumeš, ti kad si u ljubavi, ti si emotivno, razumeš? Ti samo to gledaš. I ne gledaš, ne štediš ni sebe, ni porodicu, ni nikog. Daj bre malo, sedi bre kući dve godine, Bog te jebo, u pičku, i tamo, razumeš, budi kući, budi pa, se roditeljima. Pa uđem, ne hvala, ne mogu da ti pričam, uđem da se radim za mamu, za tatu lekovi, magnete, rezonance, dobro, sve. Dobro, evo sad ćeš raditi, da. Jeste, ali sad malo odmori. Odmori godin dana, Bog te jebo, u pičku. Odmori malo, sedi tamo s njima, provodi vreme s njima. Mani momaka, mani izlazaka, mani svega, sedi kući. Pa ne izlazim nigde, sedi u kući. Pa to ti kažem, sedi kući tamo. Razumeš priče s njima. Ali Miki, opet osjećam neku grižnu savest i prema meni je bio pa predoban. Pa jeste, šta, vidimo mi to. A što laže Miki toliko? Što laže toliko? A to ne znam, toliko? Nisam u ja u glavi. Više mi psihički nije dobro bolila smo od njegovih laži. Miljana, nisam u ja u glavi da bi znao što laže. Opo znam, pa... A šta ti misliš da se ovi drugi lažno ne predstavljaju? Ako, pa ovdje ti se više od pola kuće pa, lažno predstavlja. Pa ovdje ja sve znam. Znam, Miljana, ali ovdje se pola kuće lažno predstavlja. Da su oni ovo, ono, isto. Sa koca i sa konopca, mani me u kurac. Nije on jedini koji će na televiziji da se ogoli, da se predstavi onako kako je. Nego... Pa nije na televiziji, napolje se meni predstavljao. Pa da bi te očaro možda, da bi mislio da bi ti prišao, pa da kao da te oduševi time, nema ne, ali ja sam saznala tek kad sam ušla u vezu, posle sve to počeo da laže, da se ponaša tako. Razumem ja tebe, ali verovatno je taj tip da misli da može nekog time da priča šta ima ovo, ono da ćeš ti kao da se o time oduševi. A za decu? Pa i to... To mi je neshvatljivo. I to je nelogično. A prema Željko ide, razumeš? I to mi je mnoge nema. Stvari u mojoj glavi nisu jasne. Naravno, i to je nelogično. A priča da me toliko voli, pa ako nekog toliko voliš, sedneš i objasniš mu apsolutno sve lepo. Ne znam šta da ti kažem. Ne poznajem čoveka da ima rupa u njegovim izlaganjima, ima... Ti nisi se s njegovim roditeljima nikad čula ni upoznala. Ma jok, upoznala smo se s njegovom majkom dok još nismo ušli u vezu. Gde ste bili sad? Pa tamo kod sestri za to u stanu. Aha. Bože me, Bože, sačuva. Ne znam šta da ti kažem. Gledaj ako možeš sama da budeš sa sobom, da zaboraviš i njegov, da se ponaša. Gledaj sebe. Pusti Miki, njega, pusti zovu. Razumeš? Ne možeš ti sad... Ne, sad plaću, sad je grize savest. Pa normal, kada što mu doletna čovjek je tjera tu malo pre. Čera, ja sad plaće za njim. Kad nisi normal, ti si totalno luda žena. No, što objasniš mu, ne možemo, Nenade, zajedno. Neće, prda se sa njim. Ne, objasni mu, on šta radi? Dobro, Nena. I on je netačan. Oboj su netačan. I on je netačan. Nema da te vata na sažaljenje. Kaži, možemo biti prijatelji, ne ide nam. Nisam još emotivno raskrstila sa Zolom. Ne želim ni s njim da budem, ali jednostavno, razumeš, vidjet ćemo šta će biti do kraja realitija. Ti dokaži da ćeš se promijeniti, da ja steknem povjerenje u tebe ili nešto tako mu reci.
nek bude tu, družite se, nema seksa, nema ljubljenja, nema ne znam čega, pa ćeš vidjeti šta i kako. Čumi Miljano, vid glame, zaboli kad pomislim na to, znaš, koliko tu informacija izneto. Svega, svačega. Mene isto. Normalno da svako normalno bi te savjetao. Svako normalno bi te savjetao, beži iz te priče, razumeš? Ako je tako to, što si pričala, beži iz te priče. Što ti kažem, da to dolazi neko na kuću, nešto, beži bre, kurac. Znaš ko, jako zajedno kad nema poverenja, uvijek, to je najgore. Ja sam dobro.